Poljoprivreda je jedna od najznačajnijih oblasti u Evropskoj zajednici na koju se izdvaja skoro 40% ukupnog budžeta Evropske unije. Jedan od dva stuba koji čine okosnicu poljoprivredne politike Evropske unije jeste politika ruralnog razvoja. Srbija po našem planu i očekivanjima bi trebala da bude prva država iz regiona koja negde od 2023. je naše očekivanje i želja da će se sve te procedure završiti, će koristiti IPARD, odnosno evropske pare, za razvoj ruralne infrastrukture. I sad je na lokalnim samoupravama i na rukovodstvu opštine Prijepolje da počne da mapira svako selo, svaki zaseok, odakle je izvor snabdevanja, kakva je električna energija, kakva je putna infrastruktura, kako biste tu 2023. godinu spremno dočekali, jer su projektno-tehnički uslovi, projektno-tehnička dokumentacija samo jedan od elemenata da biste ta značajna evropska sredstva ostvarili, a ta sredstva će moći samo da ostvaraju opštine, gradovi, mesne zajednice i neki drugi vidovi na nivou lokalnog samouprava. Prijepoljski poljoprivredni proizvođači nisu konkurisali za sredstva iz IPARD fondova, a trebalo bi, smatra Mahmutović. Poljoprivreda više nije hobi, nije zabava, ozbiljan, mukotrpan posao, ali on zahteva da budete informisani i edukovani da biste uspeli. IPARD jeste zahtevniji, ali nije komplikovan, do te mere da je ne ostvarim. Zašto? Zato što 5% od te vrednosti investicije iz IPARD-a dobija konsultantska kuća koja treba da vam pripremi sve. Jednostavno, bukvalno narodski rečeno, oni se sekiraju za ono što vi treba da dobijete. Prema evropskim pravilima, vi koji ćete za mene da pripremite projektnu tehničku dokumentaciju, da sagledate sve uslove koje imam, prikupite sve papire, sve to spakujete, aplicirate, obrazložite, to je nagrada za vaš rad potpuno nezavisno od toga. Kako je poljoprivreda i ruralni razvoj jedno od poglavlja u okviru predpristupnih pregovora za ulazak Srbije u Evropsku uniju, veliki pomaci koji idu na ruku poljoprivrednicima trebalo bi da se naprave i u zakonodavstvu. Želim da kažem da je završen nacrt zakona o uređenju i otkupu poljoprivrednih proizvoda i on bi trebao da u budućnosti po evropskom modelu reši to pitanje u tom celokupnom lancu od proizvođača, otkupljivača, pa malte ne do izvoznika. Akcenat će biti na poljoprivrednim proizvođačima i bit će urađena sva pitanja do onog nivoa da ukoliko cene za određene poljoprivredne proizvode padnu na tržištu ispod nekih referentnih ili minimalno definisanih cena, država može da interveniše. Sredstva Evropske unije koja su na raspolaganju poljoprivrednicima u Srbiji kroz IPARD fondove podeljena su u nekoliko mera. Tako je za izgradnju i opremanje objekata, uključujući i nabavku opreme, opredeljeno više od 6,6 milijardi dinara, za preradu i marketing poljoprivrednih proizvoda više od 2,35 milijardi, za diversifikaciju poljoprivrednih gazdinstava i razvoj poslovanja skoro 1,8 milijardi dinara. IPARD 2 program pruža investicionu podršku Evropske unije u iznosu od 175 miliona evra i Republike Srbije u iznosu od 44 miliona evra, namenjenu jačanju konkurentnosti sektora proizvodnje i prerade hrane. Ova podrška će doprineti i postepenom prilagođavanju evropskim standardima u oblastima higijene, bezbednosti hrane, veterine i zaštite životne sredine, kao i diverzifikaciji ruralne ekonomije.